Miroslav Karanović, on nam obećao da će da ide na bazen, da se rasladi. Da soči ili samo da podnese izveštaje. Šta će da ispuni od obećanja. U svakom slučaju, taj bazen u Bačkoj Palanci je počeo sa radom. Mi proveramo koliko koštaju dnevne karte, da li ima kupača. U stvari to proverava naš Miki Karanović. Da li je ograničen možda broj posetilaca zbog koronavirusa? Ajde, to je ono što nas na samom početku i najviše interesuje, a posle toga i da li ćeš se ti okupati, tačnije skočiti. Bućnuti, da, mi smo se nagađali koji stil skoka će biti. Bačkopalančansku lastu. Bačkopalanačku lastu, izvini. Da. Mnogo je pitanja. Evo ovako, okupaću se, ali tek u 10 kada bazen zvanično i počne sa radom. Prvog dana, dakle juče, ovde je bilo oko 500 posetilaca i ljudi se pridržavaju tih nekih preventivnih mera, prave to rastojanje od 2 metra. Inače, nekih drugih mera ovde nema. Detalje će nam reći Darko Božović, on je direktor ustanove za sport i rekreaciju Tikvara ovde u Bačkoj Palanci. Dobro jutro. Dakle, juče je bio prvi dan, dosta posetilaca. Kako ovo sve funkcioniše s obzirom na to da je korona nekako tu sve vreme prisutna, jel? Pa evo, po preporukama kriznog štaba opštine Bačka Palanka, mi smo bili u obavezi da obezbedimo dodatne stolove sa sredstvima za dezinfekciju, da našeg posetilaca upozorimo da drže odstojanje od 2 metra. Mi smo redukovali broj posetilaca s tim što smo umanjili broj ležaljki, tako da sada na bazenu negdje oko do 600 ljudi je optimalno da se može ova distanca ispoštovati. Mi smo već prvi dan imali 500 posetilaca i to nam radio da smo tako otvorili drugu sezonu kupališnog bazena. A ako znamo da smo prošle godine imali prosjek negdje oko 500-600 kupača, videli smo da su nam se svi stari kupači vratili, što ja kažem, a imali smo i sigurno 10-20 novih. Ljudi su prvi dan pitali dodatna pitanja kako se radi, da li je vršna dezinfekcija, deratizacija. Naravno, mi to ne bi ni otvorili bazen da nismo sve uslove ispunili. Mi smo dobili saglasnost Instituta za javno zdravlje Vojvodine da je kvalitet vode zadovoljavajući. Sve lokalne mere i takse smo takođe ispoštovali. Tako da ušli smo u jednu sezonu koja će biti dosta napeta, ali evo, pridržavat ćemo se iz dana u dan svih uputstava koje dobijemo. Na radost svih gostiju i onih naših sugrađana, ovakav jedan objekat koji Bačka Palanka ima, zasigurno će im značiti mnogo u toku ovih letnjih meseci. Da, radno vreme je od 10 do 19 i koje su cene ulaznice, evo da kažemo? Pa cene ulaznica popularne su, pogotovo što se tiče te druge godine, nismo ih menjali u odnosu na prvu. Oni koji to žele da borave čitav dan je 250 dinara, ukoliko dođu posle 15 časova je 150 dinara, za decu do 10 godina je besplatno, a ovi od 10 do 18 godina čak, tu znači uključujemo i te studente i đake, je 100 dinara simbolično, tek toliko da imamo osiguranje da platimo i da znamo ko je bio na bazenu. Da, sećamo se da je obećano javnosti da će i dečiji bazeni biti ovde izgrađeni. Šta se tu radi po tom pitanju? Imate neke informacije? Pa jeste, predsednik opštine Bačka Palanka je više puta rekao da je već dao lokalnom urbanističkom preduzeću Standard da to radi. Projektuju se 2 bazena. Kad smo videli koliko posetioci i naši sugrađani žele da borave na bazenu, s obzirom da je dubina ovog olimpijskog bazena 2 metra, nije predviđena za decu i neplivače. Taka potreba se sigurno javila i po projektu i mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći kao lokalna samouprava i mi kao ustanova koja upravlja ovakim jednim objektom, da takvi bazeni što pre ugledaju svetlost dana, ali sami znate koliko je ova godina bila specifična što se tiče korone i svih ovih vanrednih dešavanja, tako da to nismo ove godine svakako bili u mogućnost da radimo, ali nadamo se u najskorijem mogućem roku koji to bude bio da će se to lokalna samouprava svakako raditi. To ide u prilog merama vlade Srbije da se promoviše domaći turizam, a ako već znamo da bi tako još dva bazena imali dodatnih 200 do 300 naših sugrađana i gostiju koji dođu u Bačku Palanku, tako da će u svakom slučaju moći da damo dodatne usluge svima onima koji dođu u Bačku Palanku. Mi ovdje imamo Dunav, gradsku plažu, jezero Tikvara. Šta je sa tim plažama i o tome vi vodite računa? Pa naravno, evo, visok vodostaj Dunava me svakako sprečio, ali to već standardno već zadnjih 20 godina oko 1. do 4. dođe taj poplavni talas. Ove godine smo imali sreću da nije nešto bilo ogromna količina vode. Gradska plaža je predviđena za ovaj vikend da se otvori, a plaža Tikvara sledeće sedmice. Iako naši sugrađani već to uveliko koriste, mi ćemo biti u mogućnosti sa spasilačkim službama, bovama i sve ostalo da to sredimo kao i svih prethodnih godina. Osjećat će se bezbedno i zadovoljno. Ja se nadam tako da će sve to biti u najboljem redu kao i svih prethodnih godina.
Hvala lepo. Možda neku poruku posetiocima bazena naše treba posebno da obrate pažnju. Da li mogu da unesu ovde hranu, piće, kako to funkcioniše? Ne, imamo ugostiteljski objekat koji se nalazi van bazena. Zbog higijene svakako to hranu i piće treba da dole konzumiraju, ali najvažnije je ova distanca. Znači, ja to čitav dan sam juče iskoristio svoj uticaj i autoritet kod tih naših sugrađana. Boravio sam čitav dan na bazenu, pričao s njima, ove mlađe malo edukovao. Trebamo se sačuvati, teška su vremena, ali i da se ne uskratimo ovako jedno zadovoljstvo. Ako se budemo pridržavali svih mera, moram reći da smo instalirali i 5-6 pultova gdje i građani mogu poslije kupanja ili ležanja, boravka na suncu, dodatnu dezinfekciju ruku i tela da obave, tako da su nam zahvalni na tome, ali kažem vam, sve je do nas. Hvala lepo. Čuli ste, dakle, bazen u Bačkoj Palanci počeo je sa radom, za nekih sat vremena očekuju se prvi posetioci, a za vikend kreću i gradska plaža i plaža na jezeru Tikvara da primaju kupače. Senka Milenko, ekipa RTV-a će se bučnuti u bazen, ali taj snimak ćemo vam interno proslediti. Studio. Aži, Miki, da, uživaj. Samo dakle, od 10 sati se otvara bazen. Uživaj, hvala. Veliki pozdrav za Bačku Palanku.